Odaste u vezi. Pa da, Milane, mi smo pre dva dana zvanično u vezi, to je od 9. Tako da će 9. februara biti meseca dana, ako Bog da, da sve bude kako treba i kako valja. Jel si ušao, kako je rekao Vlada, ubio si dve muve. Ko je već, ako izvinju, ako grešim? Te pametne, Boga mi ovdje, rijetko ko drugi osim mene. Jednim udarcem osvetio si se i Janjušu za ono što ti je rekao i ne znam šta je još druga. I dobio sam hoklicu. I dobio si hoklicu. Pa nije mi to bila namera, Milana. Ja se isključivo vodim osjećajem ovdje kako se osjećam u datom trenutku, poštujem osjećaj i idem tako po time, tako da nije mi bila namera da se kao na neki način svetim Janjušu ili da po bilo kojoj ceni imam seks sa Majom, nego se to tako spontano desilo zbog energije i tako lepo nam i to se desilo. I rekao si da se nisi nikad zaljubio? Pa nisam se nikad zaljubio, Milane. Pričao sam i prošli put da kad sam stupio u vezi sa mojom bivšom ženom, to je isto bilo onako neko simpatisanje, pa smo se kao malo zezali, družili, ona je ostala trudna. Kad se rodio despot, ja sam nju zavolio, dan danas je volim i to je to. Ali ne znam u stvari kako je to kad se čovjek zaljubi. Ja mogu da budem s devojkom danas i da presečem ujutru iz nekih razloga. To meni prosto... Isti si ko Maja? Moguće. Meni to kvrcne prosto tako u glavi što znamo iz prethodnih veza sa Paulom i sa Tarom, da ja prosto, eto, neke sitne stvari mi dođu do toga da ja prosto prekinem i to je to. Tako mi je uvek u životu bilo što se tiče žena. Ne smatram da sam neiskusan sa ženama. Istopio sam više od 1000 kila i litra čvaraka, obišao sam pola sveta, tako da ni najmanje nisam naivan što se tiče žena. Ja ovde tačno vidim šta se dešava. Ja ovde vidim da se uglavnom ljudi foliraju, da se uglavnom ljudi vode nekim realitim pričama na osnovu pitanja, na osnovu ponašanja, na osnovu situacije i šta se sve potencira ovde. Ja vidim da je to 70% realitija, 30% možda nekog osjećaja. Malo uživaju u tome, a više planiraju, tako da što se tiče meni i Maje, meni je trenutno lepo s njom, nije mi bila namera nikakva osveta, lepo mi je s Majom, dok god bude trajalo, uživat ću u tome. Ne plašim se toga da li će ona da ide u izolaciji sa Janjušem, da li će nešto bude. Ja se u Maju nisam zaljubio, ja kod Maje nisam išao prvi, ja nisam jurio za Majom, ja nisam pokazao uopšte da sam lud za Majom ili bilo šta. Neosporno je da je ona jedna od boljih ovde riba, da je možda i najbolja. Posle Rijalde, posle Rijalde, ako ti tako kažeš. Ne, pa ti to kažeš. Dobro, ako, ne znam kada sam to rekao. Eto, Jovana Ljubisavljević na prvom mestu. A Jovana, izvini. Ok, idemo, samo da nastavim. Tako da, Milan, što se toga tiče, ne bi se uopšte sad i da se nešto desi, da se na neki način ja Maji verujem, ali da se na neki način Maja odvoji od mene ili ponovno pokaže da želi da bude sa Janjušem, ja uopšte neću se sećam povređenim, jer ja sam... Ono, razumeš, ovdje je lagan skroz, nisam došao uopšte da budem sad ovdje neki šmeker ili da zavodim žene, ali prosto... Ali ne znam zašto sam ih zavao i kako sam ih zavao. Ja sam Milane Svinjokoljac, ja sam dečko iz Enklave, tako da ne znam šta se tu dešava. Ne radi se neko, da se tamo su zinjene. Pa šalim se, brate, nego ne smatram sebe nekim šmekerom ili da sam sad ovdje neki najbolji frajer. Ko me te smatraju? Ko si sposoban? Pa eto, možda zbog toga što sam sposoban. Nisam uporan i najmanje. Ja kod Maje uopšte nisam pokazao da sad ja želim da budem s njom. Ja iskreno mogu da kažem da sam kod Maje video još pre mjesec dana onako neke simpatične poglede, ali uopšte nisam razmišljao na taj način, ali kako se vreme odmicalo i kako je ona tražila... Ne mora to da znači, Miću, možda znači da se... To je Janjuš sam video tada. Da se neko... Pa meni je Janjuš rekao, kad je ona bila frka za Novu godinu, kad je Janjuš teo da beži, ja sam i dalje ono gledao da budem u tu nekim dobrim odnosima s Janjušem, da podelimo mišljenje šta on misli i da ga ja pitam, iako Maja dolazi stalno kod nas. Ja sam pitao Janjuš o čemu se radi, šta se dešava, on je meni samo odgovorio, Maja mi je indirektno rekla da je zaljubljen u tebe. I tu smo prestali da pričamo, mi nismo uopšte, ja sam čak želeo da im o čemu se radi. Čak i ako ja nešto grešim, ja sam ono smatrao i razmišljao sam tako da bi možda on trebao meni da kaže, ja sam bio otvoren za sve. I kad god je ulazio Janjuš u pub, uvek sam se nekako ograđivao kod Maje i govorio sam da ne želim da pričam o njihovim odnosima, ako želi da popriča sa mnom, da se posavetujemo, može, što da ne. Mislim, nije mi uopšte bila poenta da ih razvojim. Šta će biti, pošto kažeš sa svojom ženom si se malo zezao i ostala je trudna? Da. Ako bi Maja ostala u drugom stanju? Pa Milane, ako bi ostala u drugom stanju, ja ću da se trudim da ne ostane u drugom stanju, niti bi volao da bilo koja devojka moja sljedeća ostane u drugom stanju, da to ja ne želim iskreno i da sam spreman možda za brak. Jer ja, Milane, planiram 100% ponovno da se ženim i volim da imam decu i volio bi da imam još dece. Ali Maja nije ta. Pa ja sad ne mogu da kažem da li je Maja ta ili nije ta. Ja Maju neću da analiziram po onome što čujem iz priče šta se dešavalo u prethodnom životu između nje i Janjuša i cela ta priča. Ja Maju isključivo gledam od momenta kako je sa mnom pa kako se ponaša nadalje. Mene to ne interesuje da ja nekom nabijem na nos šta je radila, kako je radila. To nisam praktikovao ni u prošlim vezama. Šta je bilo, bilo je, kakva si sa mnom. Ako hoću da budem s tom, ja ću da presečem sve, idemo. Možda se ljudi se menjaju, stari se menjaju, ljudi prepoznaju neke nove vrednosti i voze se drugom pričom. Tako da ne verujem u to šta je bilo, verujem u to šta će biti. Zanimljivo je da si ti rekao, evo sad, rekao si
ovo je devojka za ženiti. Ja da li ti možeš da uporediš te dve osobe? Pa i... ne mogu da se uporede, ali Jovanu, ne mogu da kažem ni da je Jovana sad po mom mišljenju žena koja bi možda bila... Ali nikad nemaš, pa. Možda i Maja bude najbolja žena. E pa o tome se radi. O tome ne možete da zato kažem da me ne zanimaš. To sam i rekao, od momenta kad je sa mnom, ja gledam tako žene. Mene, Ivana, očigledno da me nisi razumela. Jesi mi razumela šta sam rekao? E, onda nema potrebe da se ono ponavlja ta priča. Zašto si onda izabrao Misicu da je ona devojka baš kako... Pa znaš kako, ja sam Misicu gledao drugačije. Pre, ja sam iskren sada pričam otvoreno. Sećaš se za Maju, govorio si da osoba takva ti treba koja će da... da pa dobro, gledaj Milane. Maja ne zna, jaja da isprži. Pa ne zna, jaja da isprži. Samo čas da završim. Poenta je u tome što... Za Maju Marković priča. Svi se mi... Milane, svi se mi zaletimo na neki način. Ne, to ne zna Marinković. Ti... Vidi, nisi razumela Maju. Azijsku kuhinju ćemo da otvorimo. Za tebe je rekao da bi tebe ženio jer ti to znaš. Kapira. Ovdje otišao kod Maje Marinković koja ne zna ni jaja. Okej, Milane, samo da kažem još jednu stvar. Ne, jasno mi je sve to. Možemo da iz ove situacije sa Janjušem, da kažemo da ljudi žrtvuju neke velike stvari, ne znajući šta to možda donese. Tako da sam i ja možda nešto rekao, što se kasnije ispostavilo da nije vredno i da uopšte nije tako. Tako da ne mogu da kažem da sad stojim iza nekih stvari koje sam prerekao. Jer se stvari menjaju, pogotovo ovde kad smo konstantno zajedno i vidimo i dobre i loše strane, čak vidimo ono što i ne znamo da imamo u sebi. Hvala ti. Janjuše, da prokomentarišeš ti još ovo pa da pređem na sledeću temu. Ti čuo sad Čorbino izlaganje? Pa čuo sam pa da budem... I Kristijan ovo pre toga. Pa dobro, Kristijan ima neke izlaganja, čas jedna, čas druga, čak treća, ali on u suštini ima stvari koje dosta realno kaže. Dosta je realnih stvari rekao, ali... Sve to ima neku pozadinu. Misliš da je pristrasan za Čorbu? Pa dobro, jeste, naravno, i treba da bude on moj drug, treba da bude pristrasan. Ne treba svi onda da me pljujte, nešto više. Ali dosta nerealne stvari koje ja ću da prećutim, jer ja znam samo šta i kako je. I možda i dosta njih drugih zna, ali neće možda ni da komentarišu, možda neko vidi. Čorba mene sad nije uvrijedio ni jednom. Ništa nije rekao, niti me nešto, da je krenuo da me nešto ponižava, nema potrebe za tim, to on zna. Tako da, opet ću prokomentarisati, doći će sve na svoje, kako i šta treba da bude, ako je suđeno da bude kako treba, onako najsrećnije, doći će, ali do toga neće doći. A reci mi, da li si ikad pomislio da bi se pomirio s njom? Sada? Da. Da li sam ja pomislio da bi se pomirio? Pre ovog seksa. Pre što je saznao da imala seks. Naravno da ne, Milane. Ne bi isti mi je đavo. Ne bi se u suštini nikad pomirio ni bez seksa posle nekih... Mene bi ja. On bi isto trenutka, ali ja ne bi. O tome se radi. Razumete? jedem ti suca. Pa ne mogu, razumeš da... Naravno da nikad nije. To je, Bog me kažem, opet pogledao je, dosta ljudi kaže, tako i ja mislim. Tako da, polako, ovo je jedna lepa slika pojedinih osoba svetu ili ti 10 miliona ljudi koji gleda Pink, jedna lepa slika. I to je bila tvoja izabranica. Da, to je bila moja izabranica, ali eto, hvala Bogu, više nije. Jesi spreman da uđeš u neku novu vezu ukoliko si? Ne. Ako se desi neko od ovih djevojaka, ovde me stvarno niko ne interesuje. Interesuje me samo jedna osoba koja je na polju. O njoj ću se razmišljati u glavi. Najbitnije mi je da o njoj razmišljam u glavi i o njoj razmišljam. Tako da možda ako uđe neko baš zanimljiv, baš onako interesantan, možda bude nešto. Ovo su mi ovde sve... drugarice koje stvarno nikada se ne bi posađao sa njima ili se odvajao od njih ili bilo šta da nije bilo nekih situacija koje su bile bolesne. Tako da od ovih ovde stvarno od mene se ne očekuje da se ne očekuje ništa, ali opet kažem, neću da pričam ništa za neke druge stvari, ali eto, sada je tako, razmišljamo samo jednoj osobi, to je to. Hvala ti, idemo dalje. Ajde sada da... Posle 2 sata. Sigurno sam da pratit će gledalci. Biće ova tema još na mnogo pretresa i pitanja gledalaca i videoklipova i svega što se dešava u Zadruzi već godinama. Ista je programska šema što se tiče tih emisija. Izvini za ovo potrčko što ti si, ne znam ko je malo pre komentarisao, ja sam... Sandra Vešić. Ne znam, Sandra je dobađa.
Rekao sam da ovo bi se desilo, samo nisam očekivao od Ša koji ima neku totalno drugu dimenziju, neke priče. I rekao si da je Klaran do bola. Ja njemu ne bi, na primjer, nikad to od njega stavio sa Tarom, ako već hoće nešto da promijeni i da bude raspoloženi. Ali on je to izabrao tu priču. Nema veze, tako da meni isti đavo li bio ove nedelje ili sljedeće nedelje kad bio Đedović ili Marija ili naravno bi oni išli neko, nešto zanimljivije, tako da mi uopšte nije bilo ne. Da, ja da sam bio vođa sigurno. Pa naravno, isti mi je đavo ili ova nedelja, ali prošla isto bi se ponašao i ove nedelje i prošlo je, tako da sve jednom je. To je hvala ti. Hvala, rekao sam, pričat ću se o tome, siguran sam. Sad ćemo da saslušamo i koja je druga tema i šta se to dešava već u drugu sezonu sa jednim